Kad smo ovo radili, ja sam imao još jednu ideju, neostvarivu, ali moram da je kažem. Bilo bi lepo kad bismo mogli paralelno da napravimo još jedan spomenik. Ali na tom spomeniku da stoje imena onih koji su ovaj zločin uradili. Kako danas živi onaj Hans, onaj Peter, onaj Adolf, kako živi onaj Vasko, onaj Stepce i ne znam kako se već zovu, koji su sve ovo uradili. Gde su njihovi potomci? Zašto njihovi potomci ne dođu u krivu reku?